oni su nam usmeno saopštili tu zabranu, rečeno je da ukoliko bismo krenuli, da je ova brigada koja je došla upravo iz razloga da bi nas sprečila u kretanju u bilo kakvu litiju ili bilo kakvu šetnju. Mi smo i po blagoslovu vladike Artemija odlučili da ne krenemo protiv odluke policije, jer bi time izazvali njihovu reakciju, da bi bili koja bi jednostavno bila neprimerena ovakvom jednom skupu koji je trebao da ima pre svega duhovni karakter, tako da nećemo se suprotstaviti njihovoj zabrani fizički. Podnećemo ono što je do nas, to je znači neku žalbu na ovu njihovu odluku i pokušati makar nekim pravnim putem da ishodujemo nešto. Od toga nema znači u ovom trenutku koristi, ne možemo da dobijemo od njih nikakvu dozvolu da održimo litiju. Stoga eto, nastavit ćemo program ovde, pomolit ćemo se Bogu, otpevati neku pesmu, a onda nastaviti ujutru u 6 skup u Barajevu, tamo na skretanju sa Ibarske magistrale, i onda eto jednu manju litiju održati do manastira prepodobnog Justina Ćelijskog. Tako zola, zora sviće, sviće, sviće novi dan, građanica sva u sjaju, dočekuje njihov dan. Srbija, zemlja slavjanska ja,
ti pravoslavnaja, Bogna ti vidite što krvela kutinja, sastrda zakletva, pravda svetinja, put nam je isti do carstva nebeskog, vera u Krista i Oca jedinog, put nam je isti do carstva nebeskog, vera u Krista i Oca jedinog. Rusija, Bršaja velika, svjetlaja pametna, maja ljubimaja, nosite u srcu Srbija, zemlja slavjanskaja i pravoslavnaja. Ajde, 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 ajde,